ekonomiji. Formiranje ministarstva za visoko obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj omogućilo bi se efikasnije studiranje i transfer novih tehnologija, kao i bolje povezivanje sa evropskim univerzitetima. Tako bi, kažu predlagači, istraživanja manje koštala. Jer najjeftiniji naučni rad je onaj koji rade studenti. To je sasvim jasno. Razumije se, to velike zemlje obilato koriste. Razumije se. A druga je sad stvar kako oni koji vode te doktorske disertacije treba da usmere taj rad, šta da daju za doktorate, da to ne bude uzaludno. Profesori smatraju da i univerziteti i instituti treba mladima da prenose znanja primenjiva u praksi. U svetu na svaki dinar, dolar, evro koje da država, privredni subjekti investiraju još dva puta više i stvaraju se fondovi iz kojih se finansira jedna takva aktivnost. Ovde ta sprega praktično između privrednih subjekata, države i akademske zajednice ne postoji. Mora da se pravi partnerstvo. Da nam oni za koje kreiramo te mlade i sposobne ljude, poslodavci, sugerišu šta to još treba da popravimo i kako da to uradimo, da obezbedimo što više prakse za naše studente da bi oni svoja znanja testirali u realnim životnim uslovima. Nažalost, nemamo dovoljan odgovor od naše privrede. Moram da kažem da su zapravo stranci koji ulažu u našu privredu pokazali u tome najveću inicijativu i najznačajniji interes, počev od Fijata do NIS, Gazprom, Njefta i tako dalje. Novac namenjen obrazovanju je neprimereno mali, opominju profesori. Za visoko obrazovanje izdvaja se 0,9% bruto domaćeg proizvoda, a za nauku 0,3%, dok se u svetu u te svrhe izdvaja oko 3%.